Ajde, ja mislim mladamo, kad jada mušo. Znaš ti dobro da su njemu radi. Ne, ja sam birala MC Stojanu, samo mi je MC Stojan u glavi od juče. Što se tiče Adama, ja sam koji godinu. Opusti se malo, smeji se, volete ljudi kad se smeješ i zezaš, nekad provocim. Ne, možeš ja malo i da, ali ne mnogo. Što se tiče Adama, kad je ušao, ne znam koji god muškarac duđe ovde, svi uroš, uroš i uroš. I svi ono, da se zalepe na mene, svi mi traže dečko ovde. Svi, ko da žele da uđemo s nekim u vezu, ja ne želim da uđemo u vezu ni s nekim ovde. Jel bi ušao ovde u ljubavnu? Pa što da ne. Kaj bi... Ja ne bi ušila. Kaži mi Adam Frajer. Pa onako, okej. U početku me ložilo njegovo prezime, iskreno. Onako, baš sam mu rekao Uroš Đogani, baš onako zvučno zvuči. Ja sam odmah rekao da ne skrnavi. Da se ja utrpam u tu familiju. Ma, ne skrnavi. Dalje, što dalje? A što ide? Više me loži prezime nego on, tako da... Voliš ta zvučna prezimena koje imaju? Naravno, onako težinu neku u medijskom svetu. Lepim onako, lavi horoskop. U muzičkom svetu, ne samo i plesačkom. Mislim da me... Molim. Uložio bi se na prezime. Ne, ne, ne. Što se tiče Adama, mislim da bi on mene i tekako dobro probio tamo gde treba, ali ne. Ja sam sada za MC Stojan, MC Stojan mi je u glavi, Adan je tu. Zašto ne može da ti izađe MC Stojan iz glavi? Pa ne mogu. Ne znam, pa onako. Jel to zbog, zato što je Jovana ispričala šta voli? Ne, Jovana mi je rekla da bi mi njegova mama prihvatila, rekla mi je da voli da se mazi, da voli da se ljubim. Pita on mene Ivana jutro s detalja, a kakav je on u vezi, a jel dobar, a kakav je bio prema tebi? Misliš da će me prihvatiti? A da će prihvatiti njegovi, a njegova mama? Sve si potvrdila, sve je potvrdila, tako da je. Jel bi ti ono što je ona odbila da... Pa naravno, ako ona već nije iskoristila kako treba, ja ću iskoristiti. Tako da, eto. Dobro. Nije kome rečeno, nego kome suđeno. Adam, neka se ne najuti. Mene je samo njegovo prezime ložilo i to je to. Adam, ajde da čujemo i tebe, Uroš. Te, Merkao. Stvarno, nemam ništa. Vidim da ti nije ni smešno. Pa ne, nego samo čisto, eto, ispada da ja prvi ovde provociram. Vidim da odmah čim sam ušao, odmah direktno, šta će ovaj, šta će onaj, pa onda kao vidi kao duvališ. Šta se ložiš, čim si ušao, on je odmah tebe komentarisao, pa smo se... Da. On je mali išao je po kući i mi smo se sprdali na tu temu. Kažu Adame da je ovo bilo pre. Pre nego što je on ovde iznelo. Adame. Dobro. Ja sam došao. Evo ga, zajedno. Adame, kako ti zvuči Uroš Đogani? Nikako, ne. Molim. Meni baš... Nemoj da mi skrnaviš prezime, ozbiljno. Ja tebi da skrnavim, Bože. Ja mogu samo da ti prezime dignem u Vasionu. Može. Iskreno, da bude još poznatije. Dobro, da čujemo Janjuša. Janjuša, jel bi prihvatio? Zove Helenu nekada. Pošto se ti pitaš za Zeta. MC Stojane, nemoj da ljubomorišeš. Janjuša, ustani pa čoveče, treba pet puta. Znam Ivana, brat. I tebi, Zole, ljubavim. Pa na njega mislim. Što se tiče maloga, što se mene tiče, može prihvatio bi bilo koga za Zeta, samo da ga vodi, da ga malo odradi, mali je. Stvarno mu treba jedan, doprostiš, penis zagorio je i treba malo da dođe sebi, iskreno da ti kažem. Ivana, on je stvarno sad zaljubljen u MC Stojana. Mislim da čovjek... A čekaj, Janjo, šta je sad ozbiljno? Jer on stvarno zaljubljen? Ne, on bi pustio... Nije Ivana zaljubljen, ružno reći, ali bi on prihvatio da on opušti se njim. Pred kamerama. Pred kamerama, eto. Prelep mi je sin i tako divno. Molim te ime Ivana, nemoj dizati za ovo. A da čujemo Aneli. Aneli, što si se umusila nešto? Ništa. Jesi nešto si... Ako MC Stojan voli muškarce, mada ja ne vjerujem, dobrodošao u našu porodicu. A ti ne vjeruješ Jovana? Pa ne vjerujem da voli muškarce, eto. Jovana, ovo je direktan udar na tebe, ona kaže da si lažljivica. Pa ne, ja ne vjerujem. Pa dobro, ja svakako ne bih iznosila nešto što nije istina, toliko ozbiljno, tako da njeno pravo je da mi ne veruje. Ne mogu ja potvrditi nešto na čovjeka koji voli žene. Ja sam bila svjedok ona i kad sam bila sa svojim tim bivšim momkom, imao je djevojku. Ja nisam rekla da on ne voli žene. Pa ne, imao je djevojke, dolazio je sa djevojkom kod nas bio jednom, tako da ne mogu ja reći da je čovjek onaj... Ukoče da se dovoli devojke i muštara. Da se nasin uzalud nam. Lama jami, lama jami,
će da doći pakuj stvari. Ne mogu tvrditi za čovjeka, niti... Mislim dobro, da to je ona rekla, mislim da. Mislim da nije bi, to je moje mišljenje. Dobro, ja sam svakako rekla, on svakako voli žene, to je nešto što stoji. Njegova žena i da se ostvari kao otac i sve to stoji. Ali postoji druga strana koju sam ispričala, tako da... Dobro, ajde da idemo dalje. I to svi znaju. Svi znaju. Većina. Pozdrav, Stojane.